Znate kako, ja sam ukapirao tada je za stoku samo batina, znači. I to naš narod kaže, ne možete vi kravi kada ode u detelinu zelenu da kažete kravice, pa vrati se, nije fair, ideš u detelinu ovo, nego možete motku i ponjušci. I tek onda ukapira ono da treba se vrati. E sad, sad bi oni to rekli, je nasilje i nasilničko ponašanje i tako dalje.